Mi se nalazimo u svečanoj sali Medicinskog fakulteta Univerziteta u Beogradu, gde se održava Skupština Naučnog društva Srbije. Naučno društvo Srbije je jedna više decenijska institucija koja postoji u Srbiji, koja je osnovana 68. godine i nastala je u stvari u Šafarikovoj broj 7, gde je nekada bilo udruženje univerzitetskih nastavnika i bio čuveni restoran Kočace. Predsednik udruženja univerzitetskih nastavnika, profesor Voja Stojanović sa čuvene druge hiruške klinike, zajedno sa još jednom grupom saradnika sa pravnog, elektrotehničkog, tehničkog fakulteta, su osnovali i prvi sastanak Naučnog društva Srbije održan 1969. godine. Nadam se iduće godine u stvari proslaviti 50 godina postojanja Naučnog društva Srbije. Ja imam tu čast kao profesor Medicinskog fakulteta, godinama sam član, izabran sam još 96. godine kao najmlađi profesor tada Beogradskog univerziteta, pa sam prošao kroz sve, da kažem, stadijume od članstva, pa sekretar odeljenja, pa generalni sekretar i sad sam izabran maja meseca ove godine za predsednika Naučnog društva, što mi je velika čast i pokrećem jednu novu inicijativu i stoga sam strahovito zahvalan vama kao Srpskoj naučnoj televiziji, na našoj promociji, da nas ispratite i na svim budućim našim radovima, a njih će biti, verite, puno. Krećemo sa serijom predavanja na Klarcu, krećemo sa vama u razne projekte, krenut ćemo u ministarstvo, kucat ćemo na sva vrata, čak da nam vrate zgradu u Šafarikovoj 7, to bi bilo najlepše. Srpska akademija nauka može da bude samo deo mreže institucija u koju spadate i vi. I ako nešto moje reči znače, ja vas danas pozivam da počnete da promišljate vrlo značajne aktivnosti koje možemo da delimo i u kojima možemo da budemo apsolutno zajednički, kako god da ćete, autori, osnivači, govornici, whatever, vi odredite. Znači, potpuno su otvorena vrata za saradnju. Kako birate članove? Postoji statut naučnog društva, je dosta strog. Članovi se biraju tako što odeljenja, mi imamo 4 odeljenja, nemamo umetnost kao u akademiji, kao u SANU, ali imamo odeljenje za prirodno-matematičke nauke, za tehničke nauke, za medicinsko-biološke i za društvene. Onda svako odeljenje daje predloge, pa onda tajnim glasanjem oni te predloge šalju na predsedništvo, onda predsedništvo određuje kvote za koje odeljenje, pa se to da pišu referati, pa se posle referata to ide nazad na odeljenja, pa onda odeljenja glasaju i na kraju dođe na skupštinu i skupština glasa i izabere nove članove. Ja imam tu čast da danas promovišemo, pošto dugo godine je bio neki zastoj u radu naučnog društva, nismo imali dugo godina izbore, ove godine ćemo primiti 24 nova člana, odmladiti naučno društvo i mislim da krećemo u jednu potpuno novu fazu. Znači, napravili smo jedan nov sajt, do sada niko nije čuo za naučno društvo, nije bilo sajta. Taj sajt će se stalno ažurirati, stavljaće se nove teme, nova predavanja. Krenuli smo sa serijom predavanja na Kolarcu. Krenut ćemo sa jednostavnom manifestacijama i saradnjom sa Akademijom nauka. I imam zadovoljstvo da je ovde večeras prisutan i predsednik Akademije nauka i umetnosti, profesor Vlada Kostić, koga sam opet ja imao to zadovoljstvo da ga primim 69. godine ovde u naučno društvo. On je član naučnog društva, a istovremeno je, imamo puno članova u Akademiji nauka koji su istovremeno i članovi naučnog društva. Tako da hoćemo taj neki spoj sa Akademijom da napravimo što bližim i da uopšte nauku dignemo na neki viši nivo u Srbiji.